treći festival domaćeg turizma Pokreni se, upoznaj Srbiju završava se upravo danas. Sa nama u studiju tim povodom je Milan Ristić, predsjednik udruženja Moja Srbija. Dobar dan. Dobar dan. Vi ste i organizator ovog festivala, dakle? Tako je. Udruženje Moja Srbija po treći put organizuje festival Pokreni se, upoznaj Srbiju. To je festival domaćeg turizma i domaćih proizvoda. Znači, sada smo proširili malo. Ranije je bio to samo festival domaćeg turizma, održavao se u Domu sindikata u Beogradu. Sada smo to premestili u tržni centar Stadion zbog protoka ljudi, naravno, da bi bila što veća poseta i pokazalo se to kao jako dobar potez. Tako da, evo, danas je završni dan, treći, i kažem, očekujemo i danas dosta veliku posetu, što zbog našeg festivala, što zbog ljudi koji su tu i inače. Kako je do sada bilo, kako je proteklo ova 2-3 dana? Prošlo je odlično. Znači, evo, razgovarali smo sa učesnicima, oni su jako zadovoljni. Kažem, baš zato što je dosta ljudi posetilo festival. Ljudi koji su dolazili, građani su mogli da se upoznaju sa onim što Srbija nudi, jer i ova sama kampanja, kada smo je pokrenuli još pre 5 godina, pokrenuta je sa ciljem da se našim građanima predstavi šta to Srbija ima da ponudi u sferi turizma i šta je to što naši građani treba da posete. Šta je ono, eto, hajde odmah da pređemo konkretno na temu, šta je ono što Srbija nudi i šta je to najbolje od Srbije? Pa ovako, da vam kažem, u Srbiji najveću ponudu imate u sferi planinskog turizma i banjskog turizma i naravno tu postoji i najbolja ponuda. Naša zemlja ima jako dobre potencijale, jako velike potencijale. Te potencijale treba iskoristiti. Zato je upravo ova grana jako perspektivna i jako je dobro to što je ove godine vlada učinila korak jedan koji do sada nije postojao, da se podstakne razvoj domaćeg turizma. Izdvojena su jako velika sredstva, jako značajna sredstva, da se građani podstaknu da putuju. To su vaučeri koje... I vi ste podržali tu akciju? Naravno, mi smo podržali tu akciju jer to je nešto što je u skladu sa onim što mi radimo već 5 godina. Znači, pozivamo građane da više putuju. Naime, mi smo imali u startu, kad smo počinjali kampanju, imali smo ulazno istraživanje koje je pokazalo da mladi vrlo malo poznaju Srbiju. Evo, gledamo upravo i snimke, izvinjavam se što vas prekidam, sa Đerdapa, plovidba Dunavom, i to je upravo bilo u okviru kampanje koju je organizovala Turistička organizacija Srbije. Vi ste podržali Ministarstvo turizma. Tako je, pa 240... Upravo za promociju destinacije u Srbiji gde bi se moglo provesti leto, pa je to jedan od predloga bio. Da, naravno. Pa, kažem vam, 244 ugostitelja su praktično u toj mreži koja prihvata te vaučere, gde građani mogu subvencionisano da provedu svoj odmor. To su, kažem, jako značajna sredstva i jako je bitna ta akcija, jer, da se razumemo, Srbija ne može da živi od turizma, ali Srbija može mnogo više da zaradi od turizma. I to je cilj ove akcije. Ponekad se pogrešno postavljaju stvari, pa čak imate, naročito na društvenim mrežama, malo smeha vezanog za turizam i Srbiju. Srbija i tekako može više da zaradi. Ali dobro, u okviru ove kampanje videli smo zaista, eto, zahvaljujući ovim novinarskim turama, prosto da zaista Srbija ima šta da ponudi, ima velike prirodne lepote i samo možda ljudi ne znaju, možda tek treba da ih otkriju i zato mislim da je bila značajna ta kampanja i to predstavljanje prosto tih mesta. Upravo tako. Znači, Srbija ima mnogo toga da ponudi i postoji mnogo veliki prazan prostor gde može da se uloži novac. Znači, nešto što je nerazvijeno, pa što razvojem i tekako može u budućnosti da dovede i do većih prihoda i do zapošljavanja novih ljudi. Znači, što će uticati na razvoj kompletne privrede. Jer vi kad razvijate domaći turizam u unutrašnjosti, onda to utiče i na razvoj određenih proizvodnih grana. Imate razvoj, ljudi kad putuju obično kupuju neke domaće proizvode,
Tako da, evo, mi smo sad ovde na festivalu, pozvali smo i domaće proizvođače da se priključe, tako da vi tu imate proizvođače od zimnice do domaćih pića, što alkoholnih, što bez alkoholnih. Šta je to što Srbija nudi? Dakle, ne samo destinacija, to smo već i videli, promovisano je. Šta je to od prehrambenih proizvoda i nekih specijaliteta? Neki su čak i zaštićeni iz određenih podneblja Srbije. Naprimjer, koliko znam, peglana kobasica i tako dalje. Šta je ono što Srbija nudi? Tako je. Pa Srbija ima, jako je značajna ta prehrambena proizvodnja uopšte za privredu Srbije, tako da mi kao udruženje imamo akcije koje su organizovane i u tom smeru da se podstiče razvoj domaće proizvodnje, promovisanje domaćih proizvoda. Već 5 godina radili smo karavane po Srbiji gde svake godine obiđemo Srbiju, razgovaramo sa građanima, predstavljamo domaće proizvode i tako dalje. Ovde na ovom sada festivalu Pokreni se, upoznaj Srbiju imamo neke male proizvođače gde, kažem, možete da vidite, da dođete, da probate jako ukusne proizvode, jako dobre proizvode od zimnice koja je sada aktualna, kažem, do degustacija određenih pića. Jako puno toga ima dobrog u Srbiji, što građani možda i ne znaju. Naši proizvodi koji se proizvode ovde, sigurno što se tiče prehrane, su najmanje u onom kvalitetu kao i uvozni, a vrlo, vrlo često mnogo bolji od uvoznih proizvoda. Tako da zbog toga mi pozivamo građane da uvek kada imaju mogućnost biraju domaće proizvode, kada je domaći proizvod dovoljno kvalitetan i cenovno konkurentan stranom proizvodu, da se uvek odluče za domaći proizvod. Da li je tokom prethodnih dana na festivalu bilo i stranaca, odnosno posetilaca iz drugih zemalja? Da vam kažem, tu informaciju tačno nemamo, ali jako puno ljudi je prošlo. Tako da na kraju verovatno će to biti, vidjet ćemo danas kad se bude završilo, kada saberemo utiske, sigurno će to biti više desetina hiljada posetilaca. Sigurno da ima i stranaca, s tim što je, kažem, ovo ipak namenjeno našim građanima, jer naš cilj je da pre svega naše građane pozovemo da više putuju po našoj zemlji, da upoznaju svoju zemlju, jer bilo koja turistička destinacija ne može da privuče strance dok pre toga ne privuče naše građane. I u startu pre 5 godina kad smo pokretali tu kampanju, to je u stvari bio cilj, da naše građane privučemo da putuju po našoj zemlji. Često potenciram, kad to kažem, potenciram Guču. Ne možete napraviti nešto što će odmah biti interesantno strancima, osim ako napravite, ne znam, koncert Rolling Stonesa ili nešto slično. Znači, Guča je 40 godina postojala. Da. Postala je atrakcija za naše ljude, pa su tek onda krenuli da dolaze stranci i danas kad dođete u Guču, vi vidite jako veliki broj stranaca. Kada je ovde organizovan Beer Fest, Beer Fest je u prve 2-3 godine napravio veliki bum. Došao je jako veliki broj naših ljudi koji su posetili taj festival, a onda su krenuli da dolaze stranci da vide šta je to toliko dobro. I danas na Beer Festu imate veliki broj ljudi, naročito iz zemalja u okruženju. Isto to važi za bilo koju destinaciju, za sve što je vezano za turizam. Moramo prvo sve to da približimo našim ljudima, a stranci će onda sigurno krenuti sami da dolaze. Koja je vaša preporuka s obzirom da su sada jesenji dani? Znamo da je sada aktualno vino, dani vina u dosta gradova u Srbiji. Šta je ono što biste vi za neki jesenji period, a posle ću vas pitati i za zimu, preporučili građanima Srbije? Dakle, eto opet da ostavimo novac ukoliko putujemo negdje i planiramo odmor upravo u Srbiji. Pa, ono što je bitno sad da naglasim, sama ta akcija koju organizuje vlada sa tim vaučerima, ona traje do 15. oktobra. Odnosno, ti vaučeri mogu da se koriste do 20. novembra.
Tako da je ovo neka last minute varijanta da građani izaberu. Dobro, ali nevezano za tu akciju, nevezano za tu akciju, prosto je to vaša preporuka od svih lepota Srbije, ipak je i to udruženje Volim moja Srbija. Dakle, šta je vaša preporuka građanima, gde da provedu i jesen i zimu? Pa znate kako, ja uvek volim recimo zapadnu Srbiju, Zlatibor, Tara, ceo taj kraj, tu toliko toga ima da se vidi na našem portalu Moja Srbija RS. Ima čak jedan sedmodnevni aranžman, aktivan sedmodnevni aranžman gde je predstavljeno puno toga šta može da se vidi. Svi krajevi Srbije, Vojvodina, Fruška Gora, svuda gde odete, gde se odmorite malo, napunit ćete se energijom, bit će vam lepo. Hvala vam puno na gostovanju i eto, nadam se da ćemo se opet vidjeti sa novim još boljim rezultatima. Hvala i vama. A poštovani